Dobrodošli, gledate pola sata Demostata, ja sam Zoran Panović, moj gost je predsjednik Stranke Slobode i pravde Dragan Đilas. Gospodine Đilas, dobrodošli u Demostat. Bolje vas našao, dobar dan. Predsjednica Skupštine Ana Brnabić zakazala je sednicu Skupštine za 4. mart. Hoće li vaša stranka na toj sednici učestvovati i šta za vas danas uopšte znači Skupština Srbije? Pa nažalost, ni za nas, a i za većinu ljudi u Srbiji ne znači više ništa. To je činjenica zbog svega što se dešavalo tamo i zbog onoga što se dešava u Srbiji. To je jedna pobuna naroda predvođena studentima, vidite svaki dan šta se dešava širom Srbije. Se tiče SSP-a, naš stav je da dok traju studentske blokade, dok je cela zemlja u ovom stanju, ne rade škole, advokati, svuda su demonstracije, štrajkovi, protesti, nema nikakvog smisla da zaseda Skupština Srbije i samim tim ne vidimo ni razlog da na toj sednici učestvuje. Ali kako objašnjavate jednu vrstu prilično čudne, možda pad pozicije? S jedne strane od prilično mučnog rasturanja koalicije Srbija protiv nasilja koja je imala realan, solidan rezultat na prethodnim parlamentarnim izborima, postoji veliko nepoverenje u opoziciju, ovu zvaničnu opoziciju koju i vi kao najveća opozicijna stranka te zvanične opozicije pripadate, a s druge strane, kroz ovaj veliki narodni pokret protiv Vučića nije se formulisala nova opozicija neka, niti se ova zvanična uključila u tu neku novu, odnosno restrukturirala. Kako objašnjavate tu pad poziciju i kako izaći iz nje? Pa dobro, ima tu raznih faktora, mislim, da budemo realni, pre svega ovo je jedna nova mlada demokratija, Srbija tek nekoliko decenija ima višepartijski sistema i ta demokratija je 2012. pregažena i sad ulazimo u jednom autokratskom režimu, apsolutno to možemo da kažemo, to nije sporno. Takav režim radi vrlo intenzivno na tome da pocepa opoziciju, da građane ubedi da je ona loša, izdajnička, da drugi deo građana opet ubedi da smo svi isti, jer kao što znate, biračima SNS-a nije bitno kakvi su oni, nije bitno da li su danas u SNS-u ljudi koji su do pre godinu, 2 ili 5 napadali Vučića najstrašnijim rečima, njima to ne smeta, oni glasaju za Vučića SNS. Birači opozicije su mnogo kritičniji, više znaju, sva istraživanja pokazuju, a i ono što je Demostat radio, koji je profil glasača SNS-a, koji je profil glasača opozicije. U celoj toj priči imate vrlo negativan stav javnosti opozicije. Naravno, opozicija je sama doprinela svemu tome, ali ponekad imam utisak da se nekako očekuje da u zemlji u kojoj ništa nije idealno, opozicija treba da bude idealna. Mi ne živimo, stanovi u kojima živimo nam nisu idealni, nego su takvi kakvi smo mogli sebi da priuštimo, pa gledamo da ih uredimo što bolje. Posao koji radimo uglavnom nije idealan. Škole u koje nam idu deca nisu idealne, ulice kroz koje prolazimo takođe, automobil koji vozimo možda nije baš najidealniji, ali nekako smatramo da bi ta opozicija trebalo bude idealna. Neće biti idealna opozicija u Srbiji nikada, niti će i vlast biti idealna, ali biramo one koji su najbolji u tom trenutku i nešto mogu da urade. Da, ali naravno i Vučić na neki način je pasionirano se uvijek trudio da atomizira, da fragmentira opoziciju, ali Vučić ne može odmah da zabrani da se ujedinite i integrišete i postanete mu realna alternativa i da ga ugrozite. Ali taj raspad koalicije Srbija protiv nasilja ostavio zaista mučan utisak u biračkom telu opozicije. Znate kako, gospodine Panoviću, u Srbiji se toliko stvari dešava da mi strašno brzo zaboravimo. Znači, ja se u politiku vratio 2018. godine i napravili smo Savez za Srbiju gde je ušao veliki deo opozicije, čak i ova, sve malte nešto je Srbija protiv nasilja plus i Dveri su tad bile deo toga. Pa je napravio onaj sporazum, društveni sporazum sa narodom, dogovor sa narodom potpisan, gde su potpisali svi, mislim da samo tad Ne dajmo Beograd to nije hteo da potpiše. Pa smo zajedno svi bojkotovali izbore, da vas podsjetim, 2020. Pa su već neke grupacije planine 22. 23. smo izašli u ovom formatu i sad imamo sastanke, razmatramo razne stvari, iako je naravno nismo imali isti stav o beogradskim izborima ponovljenim, to je poznato, to ne treba nešto mnogo podsjećati. Tako da ima dosta stvari da su mi jedinstveni. Mnoge stvari se ne priznaju opoziciji, znači studenti su zauzeli dobar stav da Vučić nije nadležan, neće s njim da pričaju, ali prvi
takav stav je zauzela opoziciji, to cela kad je bila ona sednica o litijumu, kad je on hteo da dođe, a mi kao sazivači sa 80 više od 84 potpisa rekli da čovjek nije nadležan, zato je nema šta da dođe. Znači, već tad je njemu rečeno da nije nadležan. I vrlo često opozicija mnogo jedinstvenija nego što izgleda. Ali nekako ljudi misle da je moguće to sve spojiti, ja mislim da je jako dobro kad sarađujemo, jako dobro kad imamo zajednički stav, ali ljudi moraju da shvatiti da nismo svi isti. Pa dobro, ali ovo što je u Skupštini, što je opozicija dogovorila, mislim, to je obznanila u holu Skupštine, znači podržavate studentske zahteve, tražite prelaznu vladu i ne želite da učestvujete na izborima u modelu kako ih Vučić organizuje. Pa to nije više, ali to još nije dokument, je li tako? To je neki... Nije dokument, to su stavovi, ali kako da kažem, opozicija je zajedno tražila i sednicu o litijumu, opozicija je zajedno tražila i sednicu o Kosovu, koja Ana Brnabić opet protivzakonito nije zakazala u ovoj pauzi između redovnih zasedanja. Opozicija je tražila i podnela ustavnu žalbu zbog one sednice na koje po našem izvršen državni udar. Znači, hoću da kažem, ima puno stvari gde smo mi pokazali neko jedinstvo, a verujte mi, nije lako da se sve te stranke koje su različite spoje. Znači, ipak je pokazan neki nivo odgovornosti. Čak i u ovoj situaciji kad su krenuli studentski protesti od decembra meseca, a pre toga realno bili opozicioni i protesti i organizaciji i u svemu što se dešavalo, je opozicija, po mojom mišljenju, uglavnom pokazala dosta veliku zrelost, jer shvatili su ljudi da je ovo zaista pobuna naroda, da ovo nije ni samo studentski protest i sklonili se u stranu, rekli podržavamo. Da, ali gospodine Đilas, šta je suštinska razlika, sad vi kažete programske razlike, ali šta je suštinska razlika među stranke Slobode i pravde, Demokratske stranke, Pokreta slobodnih građana, stranke na čijem čelu je gospodin Zdravko Ponoš, šta je tu suštinska razlika? Pa nema neke drastične razlike, mislim, mi najbolje sarađujemo sa strankom Centra Zdravka Ponoša, mislim, to nije ni tajna, a Demokratska stranka je deo socijaldemokratske organizacije na evropskom nivou kao i mi. To su više neke stvari jer se mi razlikuju nekim tehničkim stvarima i verovatno u ljudima koji su normalno, ljudi su različiti. Ali ja vam i kažem, tu postoji visok stepen saradnje, nije da ga nema, mislim, ponekad se pravi situacija i slika u našem društvu kao da mi još te ne pričamo. Evo, mi danas radimo, gospodin Aleksić, njegova stranka je govorila dosta o Expo i pripremamo jedan papir koje bi trebalo potpišu sve opozicione stranke, da sad ja ne iznosim. Da, ali pitanje artikulacije opet ključno. Ako Vučić konačno formira taj svoj famozni pokret za narod i državu i damo ili to je neko drugo ime, kakav će biti model artikulacije organizacione opozicije? Hoćete li vi opet praviti kolonu, da li ćete opet ići one priče o kolonama, koalicijama, imate li model za jače integrisanje? Šta je ja mislim da to što se naziva pokretom Vučićem, da ono stvari već postoji, jer su oni svi pod njegovom kapom. Znači, ne samo ove stranke koji s njim idu na tu koalicijonu listu, nego i SPS koji slepo sluša gospodara, a gospodar nije Ivica Dačić, nego je Aleksandar Vučić, tako da oni već funkcionišu na taj način. Znači, tu su i Šešelj, i Dačić, i Vulin, i stranka Rasima Ljajića i ne znam više ko je sve to, više ne može niko, i PUPS, ko će to pohvata više ko je sve tu. Dakle, oni već funkcionišu na jedan način. Odgovor na to jeste neko jačanje saradnje i neka jača opozicijna saradnja, ali ja ću vas još jednom podsjetiti, pa mislim da smo dovoljno pričali o opoziciji, odnosno to šta se dešava u našem društvu, su te sve stranke koje vi govorite, ne postoje velike razlike, izašli zajedno na izbore koji su bili samo pre 1 godinu i 3 meseca, nisu bili pre 5 godina. Onaj drugi deo političkog spektra koji sebe naziva više nacionalnim, neki kažu više na desnoj strani, oni se nisu dogovorili pa su izašli odvojeno. Znači ja mislim da će i u budućnosti se praviti razne te opcije, dogovori, ali suštinski kako ćemo mi kad doći do pravih izbora, to je suština. Da li je moguće ako Vučić izvanično napravi taj pokret za narod i državu, da po automatizmu, ko nije u tom pokretu, on je po automatizmu u ovom drugom pokretu? Pa opet istu stvar kao i malo pre, svi mi koji nismo deo te priče, mi smo neprijatelji, izdajnici, kriminalci i lopovi i to svaki dan slušate o meni najviše, ali i o drugim ljudima vrlo često. Dakle, mi smo već tako prikazani i to smo prikazani pa za bar 60% stanovništva koje ne može da dobije informaciju sa strane profesionalnih medija. 60% ljudi se informiše isključivo sa medija
koji su pod kontrolom režima, gde Vučić ide iz emisiju u emisiju 352 puta u prošloj godini televizije s nacionalnom frekvencijom. Da, evo da se vratimo, gospodine Đilas, na famozni... I onda samo da kažem, onda nije čudno kad ljudi kažu, eno ga ne, Đilas teo da ubije predsjednika, tamo mu stavio eksplozivu gumu, ili ona žena koja kaže da bi me zaklala kao krmaču od 300 kila koji zaklala pošto hoću odvojim Vojvodinu. Mislim, kako da vam kažem, to su stvari da ti ljudi kad to gledaju, oni to veruju i onda imate posledice koje imate. Da, 11. aprila 2022. vi ste se sreli sa predsjednikom Srbije Vučićem i taj sastanak je bio prilično ostavio kontroverzan utisak i dosta ste trpeli kritika iz opozicijne javnosti. Da li mislite da je to bila greška? Da li bi se ponovo sreli ako bi to doprinelo ne znam čemu, kako se to kaže, spuštanju tenzija u Srbiji ili nekom putu ka nekim normalnim izborima, ili mislite da je to sve već iluzija? Pa ja smatram da u politici je važna reč odgovornosti, da kad se bavite politikom nije samo ideja da dobijete 1% više ili neki ljude time što ćete raditi stvari koje nam mogu da imaju negativne posljedice i po ljude oko vas, ali i po državu u celini. Ja mislim da politika upravo treba da bude ovo drugo, sad što to kod nas nije, šta da radim. Ja sam se vidio sa čovekom koji je predsjednik države tražeći nove beogradske izbore i tražeći suštinsku stvar, a to je da se stane, da se zaista stane. Da prestane to verbalno ubijanje ljudi, da počne se neki dijalog otvori, neka mogućnost da se otvore mediji, da ljudi mogu da čuju, da se smanje tenzije, da se smanje agresija. Moja procena je bila da ćemo mi, ako se to ne desi, zaista doći u ovu situaciju u kojoj smo danas. Jel vam pominja tada predsjednik Vučić obojenu revoluciju? On kaže da ona traje od 2018. godine u Srbiji. Mislim da previše obraćate pažnju na to što priča predsjednik Vučić. Predsjednik Vučić je čovjek koji, ja mislim, ima ozbiljan problem da izgovori istinu. I to je već jedan ozbiljan poremećaj. Ja sa svojim saradnicima baš analizirao intervju koji imao na Insajderu, on čovjek je toliko stvari slagao da je to nevratno, ali on to slaže tako što je netrepne. On dođe pa kaže, ne znam, most u Beogradu na Adi nema upotrebnu dozvolu 10 godina. Ima, naravno, vremenski ograničeno, pošto nikad na pilo ni onaj vrh stavljen. Onda kaže, Južna Bačka, pa njih kupila 3., 4. energetska kompanija u Evropi, mađarski MVM ili tako nešto. Oni nisu prvih 10. Onda kaže čovjek, a ne, mi radimo, mi ne idemo na pare Europske unije, kredite, tu moraju tenderi i onda je to mnogo skupnije kad se dogovaramo sa jednim. Znači čovjek sluši ekonomski poredak celog sveta. Bolje kad imate jednu ponudu nego 5 ponuda. Čovjek možda izgovori šta god hoće i onda mi svi komentarišemo to što on priča. Čovjek juče priča kako smo greškom ili nacijama glasali za rezoluciju, a trebalo budemo uzdržani, a on je umoran, pa to nije video. Mislim, stvarno, ja razumem da medija možete sve pokrijete, ali to stvarno već vređa inteligenciju. Znači, ja mislim da mi ne treba da obraćamo pažnju previše šta Vučić priča, pošto on svaki dan priča drugačije i svaki dan laže. Tako da je to suština. Ali pošto on svaki dan u medijima, kao što vi sami kažete, i svaki dan priča, onda mi svi to komentarišemo, pošto on čovjek donosi odluke. Mislim, to je činjenica i odlučuje o našim životima. Na tom sastanku je meni obećao da ćemo ući u taj proces demokratizacije zemlje. Ja sam mu rekao, sad si dobio drugi mandat. Mislim, drugi mandat je mandat kada čovjek treba nešto i da ostavi za sebe, a ne da ostaviš razrušenu zemlju podela. Znači, mi imamo situaciju da smo potpuno podeljeni kao društvo, to ko želi i ko hoće da vidi, on mora da vidi, a mi smo došli toga sad, da je Vučić doveo do toga da su porodice podeljene. Da vi imate decu na jednoj strani, roditelje na drugoj, a babi i dede da ne govorim. Znači, mi imamo situaciju da neki babi i dede neće da vidi unuke. Da, dobro, ali ako se vi sad ne bi ni vi sreli s Vučićem ponovo, koji postoji uopšte neki, ako skupština, kako kažete, nema... Evo, ja ću vas pitati retoričko, a što bi se sreli? Pa ne, koji je... Ispunit će to što već. Dobro, ajde ovako da formulišemo. Nema svrhe. Ako je dijalog postao na neki način besmisleno u Srbiji, da li se može upotrebiti reč pregovori? Pa na kom mestu mogu vlast, opozicija da probaju da nešto dogovore i da li je moguće, jedna situacija je malo čudna, da političku dinamiku u Srbiji daju studenti, pre svega i Vučić, a opozicija kao da je tu na neki način po strani. Opozicija je deo naroda, a političku dinamiku u Srbiji daje u ovom trenutku narod, ne daje Vučić. Vučić ne može da kontroliše ništa.
on može da objašnjava ljudima da ovoj zemlji rade normalno srednje i osnovne škole, ne rade. Znači, moja deca ove nedelje ne idu u školu, idu u osnovnu školu. I ti ljudi koji su nastavnici i učitelji su moji najveći heroji, pošto oni nema studenta koji sprečavaju da rade nastavu, oni su sami rekli mora nešto ove zemlje se menja. Ne rade univerziteti, ne rade advokati. Mi slušamo neverovatne rečenice svakoga dana. Mi slušamo sudiju Ustavnog suda koji kaže da tužilaštvo hapsi kad mu političari kažu. I najnormalnije to izgovori. Pa čemu služi na tužilaštvo? Mislim, ne razumem. Mi živimo u zemlji koje upadaju u nevladne organizacije koje su pratile izbore kao crta, bez kojih ništa ne bi imali, zato što je Vučić rekao da su ušle milijarde njegov Dobro, rušenje. onda se stiče, gospodine Đilas, jedan utisak da u Srbiji postoji na neki paradoksalan način konsenzus vlasti i opozicije. Vučić kaže, ja ću da vladam ovako dokle mogu, ne možete mi ništa, a opozicija kaže, dobro, ti vladaj tako dokle možeš, a mi kad budemo mogli, mi ćemo te sloniti. A ne može, dokle hoće, mislim, situacija je takva da samo on može da objašnjava kako raste rejting SNS-a dok ovo sve traje. Mislim, to je stvarno za smejanje. Mislim, imao je 46%, na izborima sad ima 50%. Pa dajte ljudi, nemojte pričati. Dobro, nije vam pominjao na tom sastanku obojenu revoluciju? Ma nije pominjao ništa, on čovjek sve laže. Ja vas stalno vraćam na to da živimo u jednoj zemlji koju je jako teško praviti bilo kakvu smislenu, to znate bolje od mene, analizu političkih dešaja. Ja danas razgovaram s vama, a potpuno je jasno da možete desiti sutra da ovo bude moj posljednji intervju pre neko hapšenja u ovoj zemlji, zato što kad slušate njihove političare, Vučića, oni sada posluhapsili neku boraniju njihovu koja krade sitne pare za ove ozbiljne njihove lopove, sad će hapsiti nekoga iz opozicije. I mislim da na tim kladionicama kvota na mene je dosta niska, sam dosta veliki favorit. Dobro. Znači, mi u takvoj zemlji živimo. U zemlji u kojoj predsjednik 3 meseca najavljuje hapšenja ljudi. To znači, šta, nije teo da se bori protiv korupcije. Dobro, to je, gospodine Đilas, sve deskripcija jedne stanja, ali šta konkretno? Evo, na primjer, prelazna vlada. Pitali ste me da vam odgovorim na to pitanje. Ja mislim i stav Stranke Slobode i pravde da jedina mogućnost kako će doći do promjene izbornih uslova jeste uz posredovanje ljudi iz Evropskog parlamenta i Evropske unije, gde smo mi kandidat. Oni su jednom to pokušali sa lošom ekipom pre 4 godine, nije bilo uspešno. Ja mislim ne postoji drugi način da dođemo do promjene izbornih uslova osim uz posredovanje ljudi iz Evrope. A kako očekujete, pošto Vučić je razvio za sve ove godine dobre odnose i sa mnogim zapadnim zemljama, da li očekujete da Kažete slobodno korumpiruje neke zapadne zemlje, njihove političare. Da li očekujete da Zapad, na primjer, podrži opoziciju koja će sutra, ako dođe na vlast, da poništi neke dogovore koje je Vučić napravio sa tim istim Zapadom? Ja sam čovjek koji smatra da Srbiji mesto u Evropi i da je za našu budućnost važno da budemo deo Evropske unije, zato što tamo najbolje živi, zato što smo deo kontinenta evropskog i nemamo gde drugde, ali nemam nikakve ideje da su političari na zapadu mnogo bolji nego političari ovdje, niti smatram da ste za Evropu ako ćete prihvatite sve što vam govore neki ti ljudi koji su izabrani na nekim njihovim izborima. Ne mislim da je to. I ja mislim da Zapad ne treba da podržava ni Evropa nikad, ni vlast, ni opoziciju. On treba podržava neke osnovne vrednosti na kojima počiva Evropska unija. To treba podržava. To znači da ne možete da pravite dilove sa diktatorima, autokratama, jer vaše kompanije imaju zbog toga ekonomsku korist ili vi lično imate ekonomsku korist. A to se, nažalost, danas dešava. Dobro, tu ima malo idealizma kad tako govorite. Pa nije to idealizam, svaka od tih zemalja ima svoj interes, ja to prihvatam i to nije sporno, a Srbija treba da ima svoj. Mi imamo predsjednika koji trguje, šta god mu neko traži, on zavuče ruku u džep i dali, ne svoj džep, nego džep Srbije. Ali opet vam kažem, ako odustanete od bilo kakvih ideja, vrednosti, pravičnosti, pravde i kažete samo goli interes. Aha, nama Francuzima treba aerodrom u Beogradu, prihvatit ćemo da se namesti tender, da se otvaraju ponude, da mi vidimo i da to uzmemo i da tu uložimo malo puno zaradimo. A ako Nemci kažu a treba nam taj litijum, jeste ono uništava sve živo, ali daleko je to, ajde uništimo to u Srbiji, to nema veze. Ako se svi na taj način ponašaju, pa na kraju će zakucati mečka i pred vašim vratima, pa nećete ostati bez toga. Na modele, jedan od zahteva opozicije je prelazna vlada. Ako bi radili neki politički alergotest, verovatno Vučić ima velike
loše reakcije na prelaznu vladu kao ideju, ali čak kad bi hipotetički pristup na prelaznu vladu, koji je model, ko ulazi u prelaznu vladu iz opozicije? Parlamentarne partije i van parlamentarne i ljudi koji nisu u partijama. Imate li vi uopšte neki model po tom pitanju? Stranka Slobode i pravde nije izlazila sa idejom konkretnom za prelaznu vladu, niti smatramo da u ovoj situaciji je moguće na taj način nešto mnogo o tome govoriti, pošto jednostavno ne vidim kako ćemo do nje u ovoj situaciji kad imamo ove ljude koji se ponašaju kako se ponašaju doći. A ono što je naš jedini stav jeste da bi normalno u ovakvim situacijama kriznim i je to jedan modela kako u društvu izlazi iz krize, ali da biste izašli mora prvo da imate ovi na vlasti koji shvataju da je kriza, ne da nam pričaju bajke kako u stvari sve je fenomenalno. A se tiče SSP-a, mi smatramo da u toj vladi nema potrebe da budu političari sa strane opozicije i da ima dovoljno stručnih ljudi koji mogu da uđu i omoguće zemlji promjenu izbornih uslova i regularne izbore. Ono što svi moramo shvatimo, ako neko misli da će Vučić jednog dana da se probudi, da kaže jao vidi ovi ljudi divni na ulici, ovi mladi ljudi, studenti, žrtvuju se, bore se za vrednosti, možda sam ja nešto mnogo grešio u ovoj moje političkom radu, ili ću da podnesem ostavku ili ću početi da se menjam i onda ćemo da napravimo sistem i onda će država da radi, to se neće desiti. Znači, budimo realni, to se neće desiti. U državi Srbiji će se sistem menjati i počet će da radi institucije samo ako se promeni vlast. To je jedina mogućnost. Ne postoji druga mogućnost promene i ispunjenja zahteva. Gospodine Đilas, imamo znači, parlamentarnu poziciju, imamo van parlamentarnu poziciju, ali imamo i proglas. Kakve su relacije stranke Slobode i pravde s proglasom? Kako njih definišete i kakvi su modeli saradnje s njima? Pa ja mislim da oni treba sami sebe više definišu nego da ja kao političar definišem ljude. Ja mislim da je uvek dobro da neki ljudi koji su u životu već nešto postigli izađu u javnosti i kažu svoje stavove o tome u kom je stanju društvo i državu u kojoj žive i šta oni misle kako to može se menja na bolje. I svaki taj čovjek koji prihvati da u to uđe, se mene tiče, zaslužuje svaku pohvalu, jer od toga može da ima samo ozbiljne napade i ono što se svakom od njih već dešava, to nije sporno. Tako da ja mislim da je njihova uloga u svemu tome dobra i pozitivna. Oni sami treba sebe da definišu. Ja svaki put kad sam ih slušao, rekli su da nemaju političke ambicije i da ne žele da se na taj način bave politikom, ali svaki čovjek koji je zemlji ima pravo da se bavi politikom, tako da imaju pravo i oni. Ja mislim da tamo zaista ima ljudi koji imaju i ozbiljno znanje i ozbiljne karijere i da u svojim oblastima, posebno u kojima su stručni, mogu daju veliki doprinos tome o čemu svi pričamo, to je ta promena koja treba se napraviti. Da, ali dosta je, gospodine Đilas, antipolitike u srpskom javnom prostoru. Dosta je isto, ja razumem i razočarenje u stranke, višegodišnje i sve, ali ta jedna vrsta antipartizma nije baš toliko ni dobra za jedno društvo koje bi trebalo da se politički rekonstruiše. Ja bih se složio sa vama kada bi te organizacije koje mi pominjemo u stvari postoje da bi sutra izašle na izbore. Onda je to o čemu vi pričate, ali ja mislim da je suštinski problem u ovoj zemlji nastao još 2012. godine kada jedan deo intelektualne elite koja treba da bude ta koja usmerava društvo, kritikuje vlast, zaćutao zato što se plašio da ako bude rekao neku negativnu reč završit će naslovnim stranama tabloida kao kriminalci, pedofili, ubice ili se jedan deo nažalost prodao. Jer kad ostanete bez tog dela koji kritički razmišlja o tome što se dešava u društvu, onda svaka vlast u stvari ostane bez nekog korektiva koji može da je usmeren na pravu stranu. Da. Tako da mislim da je jako dobro da ljudi koji su prosto univerziteta, koji imaju neka znanja, koji su u biznisu nešto radili, dođu i kažu. Ja mislim da je dobro kad gospodin Drakulić, recimo, jako mislim da on nije deo proglasa, ne znam, ali kad on govori o biznisu i o tome šta se ovde dešava. Dobro, zašto bi to neko smetalo? Ali ovde se često meša kritička javnost i politička opozicija. Pa su to dva pojma. Da, ali morate shvatiti još jednu stvar. Svaki put kad se neko pojavi i kaže nešto protiv Vučića, on ga optuži da je Đilasov, to je 1/1. A još ako se udruže u neku neformalnu grupu koja ima više od 3 člana, on ih odmah proglasi za nekoga ko u stvari njega ruši, ide na izbor i hoće da uzme glasove.
I onda on gura te ljude u stvari u tu poziciju. Dobro, očigledno da Vučić ipak pažljivo pratio je da se ne formira alternativa u smislu jake velike stranke u Srbiji i mnoge stranke su bile pod udarima i dobro, sve stranke imaju svoje subjektivne i objektivne slabosti, a je takve su i okolnosti. Evo, naprimjer, Narodna stranka je, naprimjer, imala takav udar, ali evo, i vaša stranka, Stranka slobode i pravde, takođe je pretrpela određene udare. Koliko ste rezistentni na te pritiske? Ma to nije važno. To kad nam neko ode od ljudi, osim oni koji su naravno ljudi koji nose stranku i imenom i prezimenom i prepoznatljivo su, to nije važno. Ali mi ovde stvarno čitamo besmislice, vidjeli ste onu besmislenu priču o Narodnoj stranci, NDI-u, Miroslavu Aleksiću, koji plasira jedan Blic. Pazite, Blic plasira tu priču. Mislim, zašto? Što treba neki birači s ove strane to da čitaju, kako se oni ljudi bave time. Naravno da vlast to radi. To nije sporno. Pa pogledajte, sami ste pomenuli, pogledajte neki ljude koji su otišli iz ove stranke, pa danas su u SNS-u na listi šta pričaju i kakve gluposti pričaju, svaki dan su gosti po ovim televizijama. Ali ja ne mislim da je to mnogo važna stvar. Ono suštinski ste jednu stvar rekli, Vučić sprečava se napravi bilo koja stranačka organizacija koja će postati dvocifrena. Vi znate da kada imate opozicijonu stranku koja je dvocifrena ili koaliciju koja je prešla 20%, onda taj broj ljudi počne da radi za vas. Ali upravo je Srbija protiv nasilja došla do toga, faktički. Pa jeste. Da se kandiduje kao alternativa. Ona je na izborima na kojima je stepen krađe bio najmanje 5%, a vratno i više na nivou Srbije, došla na 23,6%. Naše procene da ta krađa nije bila tolika, govorimo o danu za glasanje, ne govorimo o pripremi krađe, odnosno krađe koja se dešava do dana glasanja, vratno je bila 27-28%. A mi danas živimo u zemlji, bez obzira što Vučić priča ove svoje priče koja je procentualno podeljen. Danas SNS i SPS kao koalicijni partneri nemaju više 50%. Ja ne kažem da u opoziciji su svi opozicija, sigurno Vučić ima svoje igrače, to nije sporno, ali vi danas imate situaciju u kojoj većina građana koji izlaze na izbore sasvim sigurno ne podržava vladajuće stranke. Da, ali pojavila se još jedan fenomen, a to je paranoja koja je prilično prisutna i na opozicionoj sceni. Nikom ne veruje. Vi se sigurno sve koliko i vas sumnjiče, često se govori da ste vi kontroverzni. Kako objašnjavate da se izgradi ponovo poverenje u jednoj takvoj atmosferi? Prvo, ne dešava se to slučajno. Znači, ovi ljudi na tome rade 12 godina, da ubeđuju ljude kako neko ima dogovor sa Vučićem i kako neko uzima pare, kako neko radi ovo, kako neko radi ono. U ovim vremenima gde teorija zavere najbolje uspeva u celom svetu, pa i kod nas to daje rezultate. Ali ponekad imam utisak da se u javnosti pravi priča da mi kad se vidimo na ulici okrenemo glavu jedni od drugih, samo što se ne pobijemo. To nije tačno, mi imamo sastanke, mi komuniciramo, dogovaramo se oko nekih stvari, se dogovorimo, oko nekih stvari se ne dogovorimo, pa u nekoj porodici nema tu uvek iste stavove sa svim ukućanima. Dakle, ja ne mislim da je to, mislim da se to jednostavno da se pridaje preveliki značaj. Ja mislim da u toj borbi, recimo, za izborne uslove, za promenu sistema, da je cela opozicija jedinstvena, da tu ne vidim da to je nikakve razlike. Da, vi ste sigurno jedan od ljudi koji je pretrpeo zaista ogromnu kampanju medijske satanizacije. Ko zna, da li vodite evidenciju koliko imate naslovnih strana ili negativnih o vama i to. I kako da reagujete na primjer na tvrdnje da Vučić ode, a da se Đilas ne vrati? Ja nemam da se vratim, ja sam bio gradonačelnik Beograda, bio sam u vladi 9 meseci još davno, nisam se bavio tom vrstom politike, mene ljudi znaju kao gradonačelnika Beograda koji je dobio na kraju krajeva sa listom koji je vodio 36% glasova, kada je Vučić dobio 26%. Vjerojatno jedan od razloga što me toliko napada je to što ne može da prihvati tu činjenicu nikada da izgubio neke izbore. Ali jeste ta količina napada i to naravno ima posledice, pa kako da vam kažem, ima ljudi koji misle da je to sve isto. Ja vam kažem ne da nije isto, nego ne ličimo uopšte. Ne Vučić i ja, ne, pustite personalno. Iako kažu mnogi da je ličite malo politički, je to isto? Pa to je najveća uvreda koju neko može da mi kaže. Odmah da kažem, ja smatram da to što Vučić radi, a to je da u politici možete da uradite šta god hoćete i kažete šta god hoćete da biste bili vlast, ja se s tim ne slažem. Ja mislim da je suštinski da u životu govorite istinu. Da, evo, studentski protesti,
Dobro, vama se naravno govori kao jednom lidera opozicije, kao nekadašnjeg gradonačelniku Beograda i sve, ali kao da se nekad zaboravlja da ste i vi bili studentski lider. Vi ste jedan od studentskih lidera, to su bile i te se demonstracije ne navode često, a to su demonstracije 1992. koje su bile isto masovne studentske i koje su stvari prethodile onom Vidovdanskom saboru, ali tada su upravo i političke stranke opozicije studenti bili u priličnoj korelaciji, kao i 96. 97. Pa jeste, ali se nismo mešali. Oni ljudi su imali svoj sabor, na tom saboru jedan od studenta, Bane Kuzmanović, otišao i pročitao naše zahteve. Mislim, i tad su mi kao studenti želi da se odvojimo od stranaka. I to je nekako, kako da kažem, nije to sporno, to sam ja rekao, sad ja treba kao dajem savete studentima, ja kad sam bio studentski lider, kosa na glavi koja je bilo dosta više mi se dizala na ideju, će sad neki političari meni da kažu šta treba da radim. Hoću da vam kažem da je to normalno. Kao što je normalno kad neko ima 20 i nešto godina, a u vreme kad je bila prethodna vlast imao 4 do 8, da u stvari i ne zna kako je tad bilo. Da, evo, ja se sećam, pošto sam ja dovoljno star, sećam se intervjua koji ste vi imali kao studentski lider 92. Jel tako, to je bilo u junu. Intervju je bio na tadašnjoj televiziji Beograd, sadašnjem RTS-u i radio ga je tada mladi novinar RTS-a Ratko Dmitrović. Kakve su vam utisci u odnosu na taj intervju, kako je do njega došlo i sad je malo teško možda i zamisliti takav intervju na RTS-u. Pazite, Panoviću, gde mi živimo kad posle 32 godine mi ne možda zamislimo intervju koji će doći neki studenti pričati svoje stavove te grupacije koju predstavlja. Ja sam, nažalost, tog intervjua nema više nigde na YouTube. Ja ne mogu da ga nađem, sećam ga se ovako, ali ne mogu da ga nađem. Da, ja sam ga tražio, pošto i volao da imam i da pokažem svojoj deci kako je to tad izgledalo i kako je se tata tad ponašao. Ja sam bio prvi čovek koji je kritikovao otvoreno Milošević i dobio mogućnost da ima 45 minuta na RTS-u. I to je bilo 8 sati u prime time, u 8 uveče. Znači, niko, ni Đinđić, ni Drašković, niko nije imao tu mogućnost. Mi smo tada uputili pismo Vučeliću, koji je bio direktor RTS-a, imao sramnu ulogu kao i danas u Novostima. I pošto je on bio veliki disident i tako dalje, onda su mu napisali da malo svrati na fakultete da pronađe svoju savjest. I onda su oni se iznervirali i rekli, aj sad zovi tamo nekog i pocepak. Ja sećam, Dmitrović imao papir kao vi, ali ne takav sa podsjetnikom, nego sa A, B, V, G, D. Kad ja odgovorim ovo, onda ovo. I uvijek je bio zbunjen što sam odgovorio nešto što nema u tom papiru, što sam govorio istine. Kad smo izašli iz te emisije, pokojni Simo Gajin mu rekao, ali te pregazio ovaj student, ubio te. Studenti su slali telegrame saučešća RTS-u. I ja sam bio prvi čovjek koji najnormalnije govorio ono što pokušamo da sprečimo, da zemlja ulazi pod sankcije, da su ratovi katastrofa, da ćemo te ratove izgubiti, da će narod izginuti, da mora nešto se menja, da mora Milošević da ode. Iz tog protesta, koji vi dobro kažete, imao je veze donekle s opozicijom, su stigli novi izbori u Srbiji sa promljenim izbornim zakonom i okruglim stolom vlasti opozicije. Da, i posle su stigli Dobrica Ćosić i Milan Panić. Jeste, to je bila jedna situacija u kojoj Srbija imala šansu da spreči sve to što se desilo od 92. nadalje sa svim tim katastrofalnim posljedicama po nas. I tad sam ja išao kod Miloševića, 92. kao student, da mu tražim ostavku i da se sklonim. 2022. sam išao kod Vučića kao već stariji čovjek da mu kažem da mora da menja stvari, da ćemo otići opet u katastrofu. Nažalost, niti je Milošević slušao nas studente, niti je Vučić poslušao mene i mi smo danas u jednoj podeljenoj zemlji mržnje, agresije, koje svima jasno, samo neće na glas da kažu da jedan događaj može nas gurne u katastrofu strašnih razmera. Gospodine Đilas, hvala vam što ste bili gost Demostata. Poštovani gledalci, gledali ste pola sata Demostata.